Četvrti put za redom u Obrenovcu je održan građanski protest pod sloganom Jedan od pet miliona. Okupljenim građanima na trgu u Obrenovcu obratili su se Obrenovčanin Aleksandar Veličković i doktorka Tanja Vešović. Kako je naglasila u svom obraćanju, poseban akcenat stavila je na ono što joj je struka, a to je zdravlje ljudi i zagađenje životne sredine. Videli smo da silna seča je oko Dunava. 155 stabala će biti posečeno na obalama Dunava i na Kalemegdanu. Da li je baš to u ovom momentu potrebno Srbiji i Beogradu? Da li je najvažnije davati 15 miliona evra za turističke atrakcije, a ne razmišljati o zdravstvenom stanju nacije? Doktorka Vešović osvrnula se na podatke koji su već predočeni na protestima u drugim gradovima u Srbiji. Samo ću jedan podatak reći. Prošlog meseca Beograd je bio rangiran kao peti grad po zagađenosti u Evropi. Direktor Agencije za zaštitu životne sredine rekao je da baš to nije tako, jer smo se mi pozvali na sajt E-Lavsa koji je u Švajcarskoj, gde je rečeno da je možda softver pogrešno nešto protumačio. Pa ja više ne znam kome da verujemo. Da li da verujemo evropskim i svetskim zvaničnicima i zvaničnim institucijama ili ti našim direktorima. U svom obraćanju okupljenim Obrenovčanima doktorka Vešović rekla je i sledeće. Da li razmišlja naše ministarstvo zdravlja, a i ministarstvo koje je zaduženo za ekologiju, o zdravlju nacije? Ne. Ova vlast je pokazala da apsolutno ih ništa ne interesuje. Bitan je profit, bitno je sve ono što nije u interesu naroda. Kao što vidite, 5400 ljudi umire godišnje, prošle godine je umro zbog zagađenja. Jedan grad tipa kao što je Obrenovac se iseli godišnje. Šta će ostati od Srbije? To je jedna poruka koja se proteže svim ovim protestima i zato tražim odgovornost i Aleksandra Vučića i premijerke Ane Brnabić i Maje Gojković. Doktorka Vešović smatra da je njena dužnost kao doktora da se obrati i svojim kolegama. Ujedno bih se obratila i obratit ću se i mojim kolegama i ljudima koji su zaposleni u javnom sektoru, posebno u zdravstvenim ustanovama. Koja je svrha naših direktora i načelnika ulazaka u autobuse? Da li su zbog toga postavljeni na te funkcije i kome služe? Da li služe da očuvamo zdravlje našeg stanovništva ili da idemo subotom i da tapšemo velikom magu? Mislim da je krajnje vreme da se pogledamo u ogledalo i da vidimo čemu služi naš život i naš rad i naša struka. Okupljeni građani su se potom od zgrade opštine uputili u protestnu šetnju ulicama Obrenovca i najavili novo okupljanje za naredni četvrtak u 19 sati.